veče i dobrodošli. Moje ime je Danica Nikolić, a vi gledate još jedno izdanje IDJ Hota. Ovog petka imat ćete priliku da vidite Davida Radosavljevića, Tatjanu Trivković, Ninu Đogani i onu najvreliju priču, a to je kako nam je bilo na prvoj audiciji IDJ Showa. Prošle nedelje emitovana je prva audicija za IDJ Show. Brojni kandidati stali su ispred Teodore Džehverović i njenog tima koji čine Marko Moreno i Vuksan Bilanović. Oni su birali svoje favorite koji u narednom periodu imaju šansu da budu deo trke talenata. Neki od njih izdvojili su se sjajnim vokalnim mogućnostima, ali bilo je i onih koji su želeli da Teodoru osvoje stylingom i autentičnim make-up lookovima. Takmičenje se prati širom regiona i dijaspore upravo zbog takmičara koji dolaze iz okolnih zemalja i država čitave Evrope. Mnogi od njih su imali tremu, te bilo i ali su se izdvojili oni koji su to prevazišli i dali svoj pun potencijal na stejdžu. Preko 1500 kandidata koji su se prijavili, oni koji su najzanimljiviji i najtalentovaniji imaju priliku da se predstave na audicijama. Druga epizoda audicije emitovaće se u nedelju u 20 časova na vašoj omiljenoj muzičkoj televiziji. Relja Popović zajedno sa svojim timom biraće svoje favorite, a nakon toga ostaje nam još jedna u kojoj će najpoznatiji producent na našim prostorima, Darko Dimitrov, birati najtalentovanije. Nakon tri audicije i četvrte epizode gde će se birati kandidati, počinje trka talenata. Velika oktagon Bina biće mesto na kome će 24 takmičara imati priliku da se predstave na najbolji mogući način, a kasnije ostaje samo njih 12 koji će se takmičiti kroz ceo IDJ show. Rad u muzičkom studiju, koreografija, rad sa koučevima i producentima biće samo jedan deo puta koji će najbolji takmičari proći. Spremite se za show koji će napraviti nove muzičke zvezde i budite svake nedelje uz vašu omiljenu muzičku televiziju. David Radosavljević bio je gost na našoj televiziji. Imali ste prilike da ga vidite u kvizu sa njegovom devojkom Jovanom, a za IDJ Hot pričao je o odnosu sa Sergejem Pajićem. Mladi izvođač David Radosavljević nedavno izbacio svoju novu pesmu koja se potpuno razlikuje od njegovog žanra. Ne krije da je vrlo zadovoljan reakcijama publike, tamo je otkrio da li će sledeća pesma biti u njegovom novom ili starom fazonu. Ja, kad pričam baš o tome, sam bukvalno osmislio svoj žanr, jer sam toliko bio prezaluđen tim da hoću da budem unikatan, jer ja to volim, hoću da budem unikatan, hoću da ljudi kada slušaju moju muziku, da kad god da se čuje bar jedan instrument u mojej pjesmi, da znaju, a ovo je David. Ovo sam izbacio čisto eto radi bukvalno social eksperimenta, eto bukvalno zbog toga, ali vratit ću se onom Davidu koji je snimao pre godinu ili dve godine, Natalie. Njegovom odnosu sa Sergejem Pajićem dosta se spekuliše. On je za naše kamere otkrio detalje njihovog prekida prijateljstva. Pa mnogo ljudi da pitaju da li se on i ja družimo i tako dalje. Družili smo se, idemo zajedno u školu, ali ne komuniciramo i tako dalje. Neću točno pričam šta se desilo i šta je privatno bilo, ali sam čuo razne priče o meni koje su izašle iz njegovih usta. Uživo ćemo sigurno i reći da je malo glupo da tako priča i sve to, ali samo ću ljudima reći, nemojte da verujete sve što čujete, nemojte da verujete i sve što vidite, bukvalno, to je jednostavno tako. On i ja smo prestali druženje, čisto zbog toga što ja sam njega smatrao bratom. Pričao sam već i u drugim intervjuima za vas i ja sam takva osoba da kogoda je pored mene i prema kome god da si ja ponašam dobro, ja se osjećam kao da je ta osoba bliže meni, kao da je to moj brat, kao da je to moj prijatelj. Ali bukvalno ja to nisam vidio od njega. I onda je čisto bila ta neka, osjećao sam se kao da vlada sujeta tu. Poslije toga prevazišlo je bukvalno raskid našeg prijateljstva i to se shvatio neke mnoge stvari koje naravno hoće da ostanu privatne. S obzirom na to da se obojica bave muzičkim poslom, zanimalo nas je i da li postoji mogućnost da dođe do njihove zajedničke saradnje u karijeri. Između mene i Sergeja? Ne. Ne, definitivno. Čuo sam par priča, čuo sam par projekata koje se pripremaju, ali čisto izbjegavam da ne volim da osjećam negativnu energiju kada radim negdje. Da vam primjer, ovdje kod vas u studiju je predobra energija i ovdje volim da radim i ovdje sam šta god vam treba, snimit ću šta god. Zato što, prvo, dobri ste ljudi sve to, ali gdje god, većinom je negativna energija u radu. I kad god je negativna energija u radu, negativan je uspjeh. Ja ne želim da bilo kakav negativan uspjeh imam iza sebe i da bilo kakvu negativnu energiju da se vidim na sceni. Tako da između meni i Sergeja nikakvih projekata, nikakvih pesama, ničega. I tome ne potreba se priča, sad vam govorim, projekata neće biti. Onda nam je otkrio i sa kim bi voleo da sarađuje sa naše muzičke scene.
Pa postoji mnogo ljudi iz muzičke scene, sa muzičke scene sa kojima bi voleo da sarađujem, jer uglavnom okružio sam se ljudima koji, opet govorim, posebno utiču na mene i jednostavno se trude da, bez obzira što imam 17 godina, da me dignu na vrh. Nastupao sam sa Dinom Merlanom na koncertu, ukrstili su nam se glasovi, već ste to čuli, ali bih voleo da pokušam sa Sašom Kovačevićem. Upoznao sam ga skoro i stvarno čovjek pozitivno mnogo utiče na mene. David ne krije svoj ljubavni život, a pre nedelju dana imali ste prilike da ga vidite u našoj emisiji Kviz sa njegovom devojkom Jovanom, koja se također bavi muzičkim poslom. Smo ga pitali i da li su najveća podrška jedno drugom. Baš zato što se oboje bavimo istim poslom, mnogo mi prija zbog toga, zato što ona mene kapira oko nekih stvari koje ljudi koji se ne bavimo ovim poslom ne bi mogli da shvate. Ona me kapira oko većine stvari, bukvalno. Ja sam njoj rekao šta god da bude sa njenom karijerom da sam tu da pomognem, jer ona je meni pomogla kad su moji najteži trenuci bili, oko moje karijere sad skoro što je bilo, oko bilo čega, ja sam tu da pomognem i da ako treba da se trudim da više nju dignem na vrh nego sebe, jer ja sam takva osoba. Bilo je neočekivano da Luna Đugani uđe u muziku, međutim i to se desilo. A onda nakon toga odlučila je i njena mlađa sestra Nina da se upusti u muzičke vode i da nastavi putem svojih roditelja. News. U medijima se spekulisalo da će se influencerka Nina Đugani povući iz javnog sveta, a ona je za naše IDJ Hot kamere otkrila i kakvi su njeni dalji planovi u karijeri. Nije, nego sam baš razgovarala s mamom i imali smo nešto u planu što nije uopšte vezano za javni svijet, ali neću to da otkrenem zato što ne znam da ću još sigurno biti i ne znam da ću se pronaći u tome, da ću moći to da radim. Vezano je nešto za IT, ja već odala. Vezano je nešto za IT, možda bi to studirala, otkud znam, pa možda bi se i bavila time posle. Ali neću da ulazim u to zato što ne znam da bi uspjela iskreno, da bi mene to interesovalo, ali pokušat ću, želim stvarno iskreno. S obzirom na to da Nina potiče iz muzičke porodice, javnost od nje očekuje neku muzičku karijeru. A ona nam je otkrila da za to postoji velika mogućnost. Jo, pa možda, stvarno možda. Iskreno planiram da krenem na časove pevanje, pošto stvarno ne znam da pevam. Iskreno voljela bi, imam tu neku strast za to. Jeste da sam pričala pre bukvalno dvije godine da da se ne vidim u tome, da ne bi u životu to radila, ali iskreno svake godine se više i više imam želju za tim i strast, tako da ćemo da vidimo, ne znam još sigurno. Zanimalo nas je i kako je Luna reagovala kada je Nina saopštila da bi započela muzičku karijeru. Pa rekla mi je da imam sve što se tiče, što treba da imaš da bi se bavio tim poslom i da misli da bi uspela. I da jednostavno to je krv, ne možeš i da pobegneš od toga, jednostavno svi imamo stvarno veliku strast što se tiče toga. I podržala me, nema šta da mi loše kaže, stvarno. Iskreno, ja mislim da im sve što je potrebno za taj posao. Poznato je već da su se Nina i njen dečko Marko nedavno pomirili, a mi smo je pitali i koliko se njihov odnos promenio nakon što su ponovo ušli u vezu. Iskreno da ti kažem, nikad nisam verovala pre da može da bude bolje posle raskida, ali meni je i više nego bolje i hvala Bogu da je Bože tako ostane. Stvarno i više nego bolje i mnogo se volimo, stvarno i prelepo nam je, stvarno nemam reći, baš sve kako treba. Za kraj razgovora Nina nam je otkrila i kako se snalazi kao tetka. Odlično i jako sam vezana za to biće, obožavam je svaki mogući put kad je vidim, ulepšuje mi ceo dan i mnogo je slatka. Tanju Trivković ste verovatno videli na TikToku. Ona je tamo izbacivala videe o njenom tajnovitom dečku. U pitanju je milioner o kome ne želi mnogo da priča i ne želi da otkrije njegov identitet. Međutim, njeni pratioci obožavaju ovu priču i zbog toga smo je mi pozvali u goste kako bismo saznali malo više o ovoj temi. News. Ta
Tatjana Trifković je tiktokerka koja je skupila hiljade i hiljade lajkova i pregleda na svojim videima u kojima priča o njenom tajnom dečku milioneru iz Amerike kog je sasvim slučajno upoznala u jednom restoranu. Njih dvoje su otišli na jedan dejt, a nakon njega su prekinuli komunikaciju. Ona je taj story time ispričala svojim pratiocima na TikToku, a reakcija je bila neočekivana. Nakon što je ispričala tu priču, pratioci su je ubedili da se ponovo javi misterioznom bogatašu i započne dejtovanje iznova. Otišla sam u taj skupi razvaran u trenerici i u ovim patikama i bolom ovo. Tako je bilo i ja kad se to sve dešavalo, sam mislila ovo će biti samo jedan dobar story time, nikad od ovoga ništa neće biti. Zbog toga sam i podelila to ne misleći da će se možda nešto desiti iz toga. Iako je na TikToku neko duže vrijeme, priča o milioneru je od nje napravila TikTok senzaciju. Baš 2022. je onako počela kao moja godina što se tiče ovog posla totalno i ljudi su tek onda shvatili kao da sam ja možda interesantna, da imam nešto zanimljivo da kažem i malo ekstravagantna, više nego što bi trebalo i više nego što moji roditelji možda bi očekivali, ali dobro, mislim. Ljudi su to prihvatili na skroz drugačiji način i meni je baš drago. Iako ima i negativnih komentara, ali mislim da čak što više dobijam negativne komentare od muškaraca nego od žena. Žene me onako baš podržavaju. A evo što su njeni roditelji rekli o potencijalnom zetu i kako reaguje na komentare koje dobija na društvenim mrežama. Znali su, mama prvo što nije verovala i mama je mislila da sam ja to izmislila za TikTok. Ja kao mama, molim te. Poznaješ me dovoljno, naravno da ne. Tata je odmah znao, da je tata je rekao, ma znam, nego sam ja, kad sam to podelila, ja sam se iskreno pokajala. Zato što da sam znala da ćemo nas dvoje nastaviti odnos, ja to nikad ne bi snimila, ali ja tad stvarno sam mislila da je to to. I zato što mi smo se vidjeli, on se meni nije javio, jer sam ja bila u fazonu to što je on hteo, ja nisam htjela i bila sam u fazonu ne. I odlučila mu pošaljem poruku glup si tačka, jer mi je to bilo jedino inspirativno i nešto što je drugačije i nešto što ne verujem da mu je ikad poslao. I mi smo nastavili da se čujemo, tad je sve tako buknulo, a tata i mama, mislim, ne znam, ono, tata mi stalno, pričamo stalno o tome, zato što nije situacija u kojoj sam ja prebila, moji stvarno ljudi s kojima sam se ja viđala i momci koji su mene zanimali su bili totalno nešto drugo i ja, ovo je sve, mislim, ja sam se našla nekako u, evo me sad ovdje snimam za tebe, mislim, totalno si uz neke druge priče, znaš, i onda, ali tata i mama podržavaju i tata mi govori, nemoj da se osjećaš manje vrednom, zapamti kao ti imaš kuću u Beogradu, ja kao da, njemu to baš ono kao puno znači. Mislim, ja se zezam i to, gledam to kao na svako drugo viđanje i zanimljivo mi je. Mislim, ono, totalno neki život koji nisam očekivala da ću doživim, makar i novih mjesec dana. A da li je Tanja svom momku ispričala da snima za TikTok i da je on uključen u to na neki način? Zna da snim za TikTok, zna za moje društvene mreže i zna da sam ja u Srbiji, kao da znaju ljudi koja sam ja od prilike. Ali kao baš detalje što sam sve rekla, mislim da to ne znam. Mislim, znaš kao još smo, mislim, to je veoma sveže, ja sam to podelila sad stvarno ne misleći da ćemo on mene ikada, mislim da ćemo se ikad više čuti. Ja sam tamo stajala, bukvalno rekao sam kad smo bili u tom restoranu, ja sam onako sela onim patikama na trenici i rekao, pitaće svi zašto konobarica sedi među gostima. Jer sam tako izgledala u tom svetu gdje ono svi samo te zagledaju i svi samo osuđuju. Međutim, mislim da je njega totalno privuklo to što ja me bolilo, što sam ja mislila, kao nisam uopšte smatrala da će on biti zainteresovan za mene kao osobu, u smislu, jer ne pripadam tom svetu, mislim, očigledno, ja sam iz Srbije i njima je Srbija, kako ja ti kažem, oni misle da se mi ovdje tučemo buzdovanjima i koliko bi ljudi pitalo, jel vi imate semafore u Srbiji? I za kraj smo je pitali da li planira da ga nekad predstavi javnosti, a dok ona to ne uradi, vi nam pišite u komentarima i na društvenim mrežama šta mislite ko je u pitanju. Ne, pa mislim, slušaj, baš smo pričali o tome i on mi nekad kaže kao, ajde, pa stavi naš snimak zajedno, jer koji da si normalan. Mislim, ne samo zbog toga, nego zato što će ljudi masovno da krenu da pišu njemu poruke, stvarno njega milione devojčica konstantno i dodaje i on kao sve to briše, zato što je on čovjek u ozbiljnom poslu, mislim, nije kao za TikTok, to mislim, za te moje gluposti. Mislim, gluposti nisu gluposti, ali za njega i život koji on živi, to je previše neozbiljno, nego njemu više zanimljivo šta meni ljudi pišu. Šta meni devojčice pišu na Instagramu, kao, ajde za sljedeći dejt kaži da sam ti ja dete iz prvog braka, ili kao, ajde usvojite me, znaš, kao, ja to njemu čitam, on umira se, mislim, presmešno je ono, ali dobro, ko zna, vidjet ćemo. Hajde i ovog puta da proverimo ko je šta kačio na društvenim mrežama i ko je bio najaktivniji od poznatih ličnosti.
Mlada pevačica Zera iznenadila je fanove kada je postavila nove slike na društvenim mrežama. Ona je rešila da sada izađe iz zone komfora i isproba nešto novo, te je skratila kosu i ofarbala se u plavo. Ipak ubrzo se pokajala, a kako se osjeća i koliko je razočarana objasnila je njenim fanovima u videu koji je postavila na Instagram storiju. Nikad nisam plakala kao danas, čak ni kada mi je hrčak uginuo. Kosa mi je toliko oštećena da fake izgleda. Bukvalno izgleda kao trava kad izgori, požalila se Zera. Na društvenim mrežama je osvanuo snimak na kome se vidi kako jedan obožavatelj Slobera Danovića pevaču nudi novac za fotografisanje. On je uzeo telefon, napravio fotografiju i vratio ga fanu, ali novac nije uzeo. Pevačica Holzi pokidala je na muzičkoj dodeli nagrada kada se pojavila u izazovnom izdanju i pokazala svoje savršeno telo. Iako se pevačica porodila pre nekoliko meseci, moramo priznati da je dovela liniju do savršenstva. Njene fotografije obišle su sve mreže za par sati. To bi bilo sve za ovo izdanje IDJ Hota. Nadam se da ste uživali i vidimo se sljedećeg petka od 20 časova. Obavezno ostanite uz muzičku televiziju i ne zaboravite da se u nedjelju u 20 časova emituje druga audicija, gde će koč biti Relja Popović i zajedno sa svojim timom izabraće najbolje kandidate. Vidimo se sljedećeg petka. Ćao se! IDJ Hot.